Razgovaramo sa dobitnicima nagrada Miloš Mali igrač. Imam samo par pitanja, neće biti teška, ako se zbunite nije problem. Koja je prva asocijacija na tenis, kad ti neko kaže tenis? Ansimo ja. Prva asocijacija na tenis mi je lepota, jedna sreća koju osjećam kad izađem na teren, i zato što volim taj sport i volim sve što se dešava na njemu. I to što je naporno i to što je lepo. Samim tim što je naporno, onda i lepo. Hvala ti. Lazare? Ne znam. Kada osvojim taj poslednji poen koji mi fali za osvojeni turnir, nekako taj ponos se probudi u mom telu. Hvala ti, Luka. Meni je kad treba da odigram neki važan meč i kad ga dobijem i osjećam se, dobijem samopouzdanje i osjećam se u sebi kao da sam, ne znam, igrao neki važan meč, kao kad odigraju Federer ili Murray, i onda to mi je lepo, zato što treba da dobiješ samopouzdanje kad odigraš neki bitan meč. Dobro. Natalija, tvoja prva asocijacija? Više kao igra, želja za pobedom, takmičenjem. To je nekako i ta jedinstven osjećaj. Nekako nema drugog sredina na svetu. Hvala ti. Jovana? Mene to asocira na borbu, na druženje. Jer kad god izlazim na meč, na teren, kada počnem da igram meč, to mi nekako probudi mi nešto u meni. Borbu najviše. Dobro, hvala. E sad, jedno pitanje. Koliko ste zadovoljni svojom teniskom 2016. godinom od 1 do 5? A, sad nisam našao baš da pitam jer ste dobili nagrade, ali dobro. Pa 4 više, želim da igram te međunarodne turnire, jer nisam ove godine uspela puno njih da odigram. Dobro, dobro. Biće sledeće pitanje za dalje. Luka. 4, zašto nisam igrao državno. Zbog ove boginje. Da. Dobro, Lazare? 4. Perfekcionista, može još malo bolje, ali tako? Pa da. Simeone? Meni je moja ocena 4, zato što nikad nije 5, jer uvek može se, što više napreduje i bori se i vežba i trudi, tako da nikad neće biti 5. A 5 minus? Ne može. Dobro. E, a u 2017. godini, koja je tvoja teniska želja? A pitanje važi za sve. Moja teniska želja je da postignem isto ono što je u 2016. samo što da još imam mnogo rada i da još vežbam i da se još trudim i da još osvojim turnire i da. Dobro. Lazare? Meni... Koja je tvoja? Meni možda da uđem u top 5 do 12 godina. Sad ćeš uglavnom te turnire igrati. Da. Dobro. Luka? Meni je da budem prvak države i da uđem u prvi bazist u Evropi. Koji si sad? 37. Svaka čast. Natalija? Pa da više igram te turnire međunarodne i da krenem igram šesticu do naše. Aha, šesticu. U Srbiji. Dobro. Jovana? Pa da uđem na reprezentaciju i da napredujem iz naroda. Isto ćeš igrati dosta međunarodnih, pretpostavljam. Dobro. E, a sad malo jedno opšte pitanje. Šta mislite, šta dobar teniser, koje osobine mora da posjeduje? Može i ovaj. Ja mislim da mora da posjeduje borbenost, da bude koncentrisan na svakom treningu. Mislim da je to. Dobro. Natalija? Da ima tu fizičku spremnost, mentalnu, psihičku, da se bori za svaki poen, koncentraciju, da ima veliku fokus na ono, da bude fair play igrač. Hvala ti. Luka? Meni je da ima smirenost i da ima talent i da se trudi u dan. Svaki dan. Dobro. Lazare? Da ima mirnu glavu i da se nikada ne predaje, ako je 6-0 i 5-0 i 40-0. Dobro. Simeone? Igrač mora da bude borben, da ima želju na terenu, da pokida i da svaki poen odigra najbolje što može. Dobro, hvala ti. E, još samo dva kratka pitanja. Ko ti je omiljeni sparing partner, a ko dublu partner? Za dublu nisam igrao ove godine,
niti prošle. To ćeš da vidiš još. Da, ali volim da igram sa mojim drugovima svakako. Da igram i da se zezamo na terenu. Da, sparing, da, je? Da, a za sparing volim da igram sa svakim koji ima kvalitet i sa kojim se borim i sa kojim mi nije lako da pobedim. Da, onda te teraju da budeš bolji. Da, i ako su oni bolji, bolji sam i ja automatski. Da, da, super. I glazili? To nije, ove godine nisam igrao toliko dublova. Volim da sparingujem sa drugarima, sad ima ih puno. Ali, tamo iz reketa? Da, ali najviše dublova sam igrao sa mojim drugom Markom Nikolićem. Aha, dobro, dobro. Luka? Meni je omiljeni dubl partner Rupnjak Luka, a sparing partner mi je Zoran Ludoški. Aha. Da, vi u, što je iz mog kluka. Da, u Zrenjaninu ima dosta dobre dece koji... Pa da. Da, da, da. I Aleksa i, da, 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 i Zoran i Nemanja Grujić. Da, i Nemanja Grujić, da. Super. A Natalija? Pa kako? Nemam puno sparing partnera u Kragovicu, ali zato dolazim u Beograd da idem sa najboljima u našoj kategoriji. A dubl partner Nevena Kolarević iz Beograda takođe. Osvojili smo letu u Podgorici i igrali pol finale na Zvezdi sad. Da, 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 super. Znači s njom planiraš da nastaviš. Odlično. Jovane? Najviše, pa ne znam, nisam igrala ni dubl ove godine, ali sa Vladom Ponomarenko da su mi zavekla ovo i ona dobro se slažemo. Mm-hmm. Planiraš malo da probaš? 12. I to, da, da, da. I poslednje pitanje, ako se sećate, ko se seća, koji mu je bio najteži meč u karijeri? Meni je najteži meč bio kada sam počela da igram 12. Da bila četvrt finale, igrala sam treći set. I vodila sam 5-1, ali, ne znam, bio je prvi turnir i onda mi je bio veliki pritisak da li će pobediti, ne sam uspala. Protiv koga? Protiv Stamenković Kristine. Dobro, hvala ti. Natalija, jesi ti sećaš? Pa, imala sam dosta teških mečeva, ali sad bi izvojila ova dva na državnom, protiv Fatme Drizović i Nevene Kolarović. Tri seta sam igrala sa svakom. I to u jednom danu, i tako? I u jednom danu, da, 5 sati sam igrala na da, meču. Da. To je stvarno iscrpljujuće i na toj podlozi. Da, da, da. Da, da. Dobro. Luka, jesi ti sećaš? Meni je najteži meč bio u Kruševcu, polufinale do 12 godina. Bila je prva kategorija protiv Danić Lazara. Izgubio sam prvi set 6-0 i onda sam dobio 6-0, 6-0. Svaka čast. Lazare? Meni je najteži meč bio na Smrikva bolu drugo kolo. Tu sam izgubio 4-2, 4-0, ali svaki poen je bio po minimum 20 prebacivanja. Znači, dobro. A jesi sećaš protiv koga? Protiv jednog Meksikanca, ja mislim da se zvao Diego, nesam. Dobro, da. Dobro, hvala ti. Simona? Najteži meč je takođe bio na međunarodnom turniru u Turskoj, u Antel, igrao sam protiv Nemca Nemet Andreja i igrali smo zaista skoro 3 i 3,5 sata. Igrali smo meč, prvi set sam izgubio i onda sam dobio naredna dva. Hvala. Hvala vam puno i želim vam puno uspeha da se ostvari sve i u 2017. i u budućnosti.